tom želim što češće se pozdraviti. Ženama, što manje s ministrima. Jeste mi dobro? Pane. Evo došli. Bili ste sjajni. Brzo uigrani, kao i uvijek. Naravno, samo što je vratno u ovim modelima 1020 stepeni. Ali dobro, što da se radi. Nema. Jeste tam, bili ste sjajni. Mi je dobro. Odličan. Dragi meni, vidi. Ja mogu da kažem da mi je drago da vidim, pošto vas ne vidim, ali ja vas nisam vidio. Sjajni ste bili, nismo primetili tek u drugoj vežbi da je neko bio tamo. Znači, uopšte u prvoj vežbi vas nismo primetili. Hvala vam se. Dobro. Kako ide ovo čudo, Laza? Meni se čini dobro. Ide, ide. Pogotovo kad ukla. Hvala. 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 Hvala.